kući ste nam rekli da znate pjevat. Yeah. Pa evo sad, da ne bude bilo mi rekli, a nismo čuli, hajde da čujemo nešto. Yeah. Može, samo što sam ja malo prehlađena. Ali... Nima vezi. Rodi se već dosta godina ima ispod starog ubogog krova. Sirotom ocu i majci ja beja teret i briga nova. Rodi se već dosta godina ima ispod starog ubogog krova. Sirotom ocu i majci ja beja teret i briga nova. Sad ne krivim ni oca ni majku, tek sad vidim život šta je. Sirotinja ljude svađa, a i ljubav tad prestaje. Danas smo u Suhoj opet, našli smo jednu malo zanimljiviju priču sa jednom malo mlađom sagovornicom, a naša današnja sagovornica je Dina. Dino, dobar dan i hvala što si nas ovako iznenada ugostila. Dobar dan i vama i hvala što ste mi došli. Nema na čemu. Evo, za početak nas zanima da čujemo kako je izgledalo vaše djetinjstvo, odakle ste inače? Ja sam inače rodom iz Suhe, a judata sam Suho. Uh-huh. A moje djetinjstvo je, kako da kažem, prije bilo drugačije. Prije su bili amateri pjevači. Da? I ja sam se tu, volila sam da pjevam. Uh-huh. I danas da on volim. Ah. I tu sam na nagovor moje rodice prijavila se. A sam oca jedva ubijedla. Morali smo čitati dan da radimo na njim i da bi nas pustio večeras na muziku. Da ja se prijavim da pjevam. Znači, to mi je iz djetinjstva, ja. E to mi je iz djetinjstva. To nekada, je ostalo onako ja, urezano. Ja, baš, ja. Aha. Onako nije mi loše djetinjstvo bilo, imala sam tri sestre, jedna mi je umrla. Da. Eto, imala sam neki drugarica. Školu, završila sam 8 razreda, srednju smo krenuli, rat nas je zahvatio. Da. Nije sam završila, eto. Sve u svemu, imate lijepo sjećanje. Ja, imate. Ja. Malo prije ste nam u neformalnom razgovoru rekli da ste se udali sa 16 godina. Ja. Pa da čujem. Pa eto, moja sestra je se udala tu u Suhu, isto, tako je umrla. Da. I imala najmlađeg djevera i ja sam se malo ko zaljubila u njega. Meni su moji branili sa njim zbog sestre, jer su mislili neće biti funkcionisan život zajedno. Međutim, eto, vremenom mi smo kravadom se malo zabavljali, onda smo se uzeli i eto, sad smo 27 godina u braku. Maš. Nikad se nisam pokajala, sa 17 godina sam postala majka. Maš. I nikad se nisam pokajala. I danas dan. Da. Mi smo malo kao prijatelji, međutim, eto, počeli smo malo da se zabavljamo kao, eto, aj ne, ono, kao i šali. Da. Mi se zaljubili, tako i to krenulo, eto. I znači, iz tih 27 godina braka i ljubavi, rodila su se i djeca, jel? Rodila sam čerku. Čerku, aha, imate jednu čerku. Koja je udata i sad mi je podarila dvoje prekrasni unčadi. Eto. Fino. I čerka mi je isto udata u Suhu. Aha, znači tu je. Svi smo brali gljive oko svoje njive. Jest. Mi znamo da ste vi i članica jednog udruženja, jel tako? Ja. Kako je došlo do toga? Kako vam je tamo? Ja sam članica udruženja žena Dajre u Suhoj. Pa eto, kao prvo družimo se, žene su sve super. Uh-huh. Ja i Šoha, ta koji ste prije bili, šijemo nošnje, pravimo cvijeće, ruže, ručni radove, vezemo, heklamo. Idemo na ekskurzije, pravimo sijela. Uživate? Ja, od tih sijela podržavam kulturno-umjetničko društvo Mlade u Suhe, gdje učestvuje moja unuka. I, tako. I koju god koreografiju, koreograf, pokreni, ona igra i za velike i za male. Svaka. Sve pamti. Imaš volje za to. Ja. Ima sluh. Imaš sluh. To je najbitnije. A kako se zoveš? Džejla. Dobro. Koji si razred? Ja sam razred treći. I kako ti je u školi? Super. Super. Jel voliš da učiš? Da. Voliš? Super.
Slušala te Nina? A jel ti slušaš Ninu? Sigurno. Ha? Nino, slušala ona? Sluša. Pametna je. Super. Rekli ste da sa našom dragom šahom i šijete. Uh-huh. Je li to od malena? Jeste li od malena šili ili ste vremenom nekako? Pa nisam, vremenom. Uh-huh. Imam sestru ovu stariju, ona je imala mašinu, nešto se bačkala s tim. Da. I meni je ta došla volja da probam. Uh-huh. I mu prvu mašinu je kupio moj muž. Uh-huh. Onako da imam za sebe. Da. I eto, ja sam sama sa sobom nešto vidim, probam, sašijem i tako je ostali danas don. Uh-huh. Da sam došla da nošnjih da šijem za Makedoniju, za bosanske nošnje. Aha. Dakle, i vi ste bili samouki? Samouka, ja sam bez škole. Pa kako? Je li bilo teško? Nije. Nije? Ništa nije teško kad se hoće. Kad se hoće. Imaš volju. Jeste. Sad vam kažem, ja probam, napravim, ako ne valja, hoće ponovi. Neću uzeti nešto rod ako ne utvrdim da znam. Evo, voljeli bismo da znamo, šta mislite danas o ovom vremenu? O ovim mladim generacijama, brakovima, telefonima? S obzirom da toga nije bilo, eto, u vaše vrijeme kad ste vi bili. Pa ja, bili su samo oni kućni. Pa su veze bile, pa sam znala u 12 popu noći kod rodice i prespavam, pa u 12 navečer zovem svog momka, tog sad muža. Aha. Pričamo s kućnog, rekao da ona nisu rodili. Yes, i to opet da ne znaju roditelji. To je to bilo što smo se mi kraljno zabavili. Da, da. Ali nismo mi imali sad ni igranki, ni zato što nas je rato zahvatilo. Uh-huh, uh-huh. Nigdje nismo ni izlazili, to je samo ako prošetaš tu malo na ulicu izađeš, to je to upoznavanje. Nije bilo sa strana momaka da ti nekog poznaš. Pa brok, u svaki brok niči nije savršen. Bude toga, yes. Ali sada sam imala nešto veliko, u životu nisam. Ja sam 25 godina bila sa svekrom. Svekar je umor prije godinu dana. Da. Mi smo zajedno bili. Pa ta sestra što mi je bila jetrva je umrla u 31. godini. Ostalo je dvoje djece, jedan od 7 godina i čerka od 16. Sve sam se ja obrigala o njima 18 godina. Vi ste očit dokaz da život u zajednici može opstati. Jest. Iako može. Danas mnogi mladi govori može, da to ne može. Može, dušu da i srce sve može. I razumijevanje dovoljno. Jest. Jest. Zato vas i pitam, što mislite o ovim današnjim brakovima? Mladi. Pa ne znam, kako ovo su danas, kako da ti kaže, brakovi trebali bi da budu savršeni. Yes. Kako sad ti parovi koji se uzmu sve imaju. Jes, jes. Međutim, to valjda što to imaju sve, nemaju borbe ni za čem da se bore i to puca. Presiti smo. Yes. Imamo svega. Yes, da. Yes, yeah. Da. A Facebook, Instagram. Ja lično Facebook nema. Aha. Čerka mi govori da napravi ne. Da. Meni to ne paši i Viber me nekad u nervozi. Jest. A telefoni ovom se nikako ne sviđa. Evo unuka naveče gleda dok ne zaspi. Mada gleda pol sata i zaspi brzo. Aha. Najviše zbog djece. Jest. Mobitela bi baš skrotila. Da, vjerujem da će se složiti. A može se dosta naučiti. To je dobra stvar. Samo je treba ispravno koristiti, tako? Yes. Tako. Čime se još bavite? Imate li još onako neki hobi? Je li se još prema nečemu rodila ljubav? Pa, ničim, volim ništa, eto domaćica. Volim cvijeće, volim ruže. Aha. Eto, volim vrt svoj da imam u radi. Da. Može da još tada ne znam. A mislim da vam sve ide od ruke. Sve mogu. Aha, super, to je za svaku pohvalu, znači sve strane jel tako? Yes. No ja imam šansu i mogu da radim sad. Dok sam bila mlađa sam tijela, nisu mi dali. Mm-hmm. E sad imam šansu, sad ja neću. Aha. Eto tako. Aha. Znači vama je lijepo. Meni je tu lijepo, ste, ja se ne žalim. Malo ste sa unukom, yes. Muž je tu ili on muž radi? Muž tu radi, jel ja. Radio. Nas dvoje smo sad sa ovom ostali. Aha. Eto imam unučice, tu je dođu nam blizu. Aha. I tako. Fino, vi ste mladi postali Nina. Sa 36. Čerka se udala 18. godine. Aaaa. I ja sam mlada udala i ona tako. Jeste i vi njoj branili ili niste? Pa jesmo malo. Jeste malo. Ja. Ali ona je bar završila srednju, eto. Da. Tako završila. Pa ste nekako progledali. I ona je tu upoznala momka i oni se zaljubili. Morali ste to je sve sudbina. Sve je pa jes, prošli ste i vi kroz to. Zato što se više brani,
Sve je gori. Gori. Yes. Onda oni više ono, tjeraju neki inat. Yes. Evo, vi ste nama spomenuli da volite cvijeće. Ja. Ja kad smo ulazili ovamo nisam vidjela cvijeće, nisam obraćala pažnju, ali evo ako vi hoćete da izađemo da vidimo i to cvijeće. Može, samo što je malo jesen, pa su malo ruže opale. Nema veze, nema veze. Da vidimo može. To što ima pare. Može, može. Sve sam to ja sama sadila. Eto sad vidite malo jesen stiže pa ruže su i opale. Jeste, ali opet je lijepo. Jest. Baš lijepo što ima izgleda. To je, a ljeti je to sve roza, crveno, lijepo bude. Volite te boje. Ja, ja. No. Ja to sve rasporedim. Kad odmoram, odmoram. Kad rodim, rodim. I... Tako je, tako je. I volim da je čista, da je uredno sve. Naravno. A je li ovaj unučica nekad malo... Pomogne što? A, i ona... Jel vrijedna? Otima ona motiku pomalo. A, hoće znači. Super, super. Otme motiku, to radi, evo sad nas snima. Mogla bi nam i posao uzeti. Ja, vidi, jel da? Mogla bi biti novinar. Hoćeš biti novinar? Nećeš. A kamerman? Nećeš, pa vidi kako je fino iza kamere. Ne vidite niko. Baš je fino. Vidimo mi, ovaj, imate vi ljulju. Ja. Eno, suprug uživa, neće yes. da dođe da priča. Jest. Ima i ljulja. Ima i ljulja, pa hajde mi gore s njim. Čemo se po ljulja. Mi stali ovdje, ja suprug sam gore. Pa hajde, nema smisla. Pa vama pravo fino. Vi uživate, Bogan. Ja. Jel tako svaki dan? Pa ponekad ja. Kad imamo ponekad. Vremena. Pa treba da bude svaki dan. Ljuljamo se pravo. Pa tako i treba, yes. super. Yes. Super. Je li vama lijepo kao ljulja? Ja ne mora bi bolje. Ostali sami, sad uživamo. Yes. To imamo svoje unuke. Fino. Yes. I kako je vama u braku? 27 godina, kako sam čula. O, super, kako ne. Super, jel tako? Pa kažete, ne treba hvaliti ženu, pohvalite je malo. Pa šta pa? Televizija pa. Poslije ćemo kad ugavimo, jel tako? Da nam Bog da, zdravlje. Svaka čast. Ako Bog da, ako Bog da, pa mladi ste. Ja. Biće to, ako kako Bog da, još puno mladi. Jesmo, jesmo. Ma koje godine? 50. Nije to ništa. Ništa to nije. To je najbolje godine. Jest. Jest. Eto čuli ste. To najbolje. Su najbolje godine. I mi ih opet ne iskoristimo kako treba. Jest. Ali kad uđeš ove godine shvatiš koje su godine najbolje. Pa ću možda ja tad početi da koristim, jel da? Čime se vi bavite? Ja radim pekari. Ah, fino, fino. Pekar. Pa, je li kod kuće malo ovako? Ma, što... kako? Kod... Ma, ne slučajno. Još posla. I kod kuće, jel? Dosta mi je posla. Zato radi oko kućni, po polju, što treba uraditi. Vi u kući, on oko peče rakiju, ja. A, ja tu vidiš da ima kazan. Svaka, pa što? Pa to je trebalo snimit. Pa da smo znali juče. Pa da smo znali, jeste, jeste. Ali eto, nije nas bilo, šta ćemo? Nismo a bilo znali. I društvo, dobro. Je. Pa sljedeći put kad bude, vi nas pozovite, pa ćemo mi doći. Zato, snimi oko naše kamere. More. Pa naravno, što da ne. U kući ste nam rekli da znate pjevat. Ja. Pa evo sad, da ne bude bilo, mi rekli, a nismo čuli, hajde da čujemo nešto. Ja. Pa može, samo što sam ja malo prehlađena. Ali... Nijemo vezi. Rodi se već dosta godina ima ispod starog ubogog krova. Sirotom ocu i majci ja beja teret i briga nova. Rodi se već dosta godina ima ispod starog ubogog krova. Sirotom ocu i majci ja beja teret i briga nova. Sad ne krivim ni oca ni majku, tek sad vidim život šta je. Sirotinja ljude svađa, a i ljubav tad prestaje. Svaka čast, svaka čast. Pa ja ne znam, ovaj, domaćica, pjevačica, pa vi imate ovaj svakakvih kvaliteta, yes. sluha. Ja. Pa treba tamo neki, ovaj, na neke zvijezde Granda ili nešto, a? Nikad Zva? Nije kasno, nikad nije može kasno, može. Može i to, pa nemojte da možda, čekate. Možda, ja. Ali dobro, nećemo mi to otkrivati, ja. Tako, ko ja. Zna šta će biti? Ma ja, ta život nosi. Tako, nikad ne znam. Ja.
Eto, hvala vam. Mi smo došli, ono što bi rekli, na prijepad. I vi pristali i mi isto pristanemo. I eto, finu priču smo napravili, jel' tako? Jeste, hvala i vama koji ste došli. Hvala. Jeste da ste nas iznenadili, ali ugodno. Pozitivno. Jeste. To je bitno. Jest. Volimo mi da iznenadimo pozitivno. Nećemo mi neke neugodne situacije. Pa eto, treba. Jel' tako? Unervozili bi se, možda smo znali da ćete doći. Pa jest, i uhvatila bi vas trema i ne bi bila dobra priča, jest. Vjerovatno. Yeah. Eto, i bili smo vam okidač za tamo neke naredne pripreme. Ali jest. Nećemo reći koje, nećemo, jel' tako? Nećemo. To ćemo ostaviti u tajnosti. Tajnosti, jest. Hvala vam puno, želimo vam puno sreće i zdravlja. I eto, to je to. Hvala i vama koji ste došli. Ima vam puno posla. Da imate. Ako Bog da, yeah. Ako Bog da, bit će. Ima yeah. posla uvijek. Jest. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Eto, dragi moji, čuli smo još jednu zanimljivu priču, pa nadamo se da ćete uživati kad je budete gledali, a do neke naredne šaljem vam puno pozdrava.